Pozdrav YouTuber, evo nas Frap s tim opet. Da, danas samo da smanjim ove zvuke. Danas ćemo samo da vidimo što bismo mogli da radimo. Uzet ćemo, da, našao sam ova drva, tako da njih možemo isto da zasadimo. Samo da nađem, samo je malo zemlje ostalo. Ne veze, nakupit ćemo pošto mi je trebalo za sve ovo. David, naša farma napreduje. Ok, idemo nakupimo malo zemlje. Da. Biće nam dosta. Pošto ne treba nam ovoga zemlja, ne treba nam ovo džungla, pošto, ne, pošto je već imamo ispred nas. Ok, mi ćemo napraviti sve ono od ovog ostrova da bude, kako to mislim, pa, znači sve će biti, cijelo ovo ostrovo će biti samo, kako to kažem, ne samo za nas, nego, da, tako nešto. Ok, nadam se da imamo malo ovoga kostiju nekih. Ne. Ok, možemo valjda sve nešto da uradimo. Ok. Ajde. To ćemo tako da drvo da držimo. Ovdje ćemo još jedno. Ovdje još jedno ovo. Tako, nekrasno. Ne, nećemo ovdje. Stavit ćemo ga tu. Tako. Evo mačka. Da, mogli bismo i pecati malo. Možemo napraviti neki pecaroški kvart, na primjer. Ajmo još malo da napravimo ovaj most. Ne bismo padali kao mačići. Ok, ovo pjesak nam da ne odostoji, ali neka bude tu. Ok. Sad ćemo iza kuće napraviti ono za pecanje. Otvori se. Da, tu ćemo fino da napravimo, ali imamo i kamena. Onda ovo sve izgleda sad ružno, neuredno i tako. Ali šta da se radi? Tako je kako je. Nadam se da vidite. I ja. Fali nam malo. Kada se radi, uzet ćemo cobblestone. Evo ga, poraslo nam drvce. Ok, ide noć, samo moramo da završimo ovo. Ovo ćemo fino da složimo. Ne, ovo ne ide tu. Ide ovdje. Trebala bi nam jedna jabuka, ja mislim. Pred spavanje da imamo za vitalnost. Ok, a sad ćemo malo da spavamo i vidjet ćemo što ćemo da radimo. Ja bih sada da mi idemo, ne treba nam drvo, da napravimo jedan veliki zid. I od cobblestone i od svega toga, da napravimo jedan veliki zid ovdje oko kuće. Evo ovako, tu da nam da budemo onako nekako naša sloboda.
Ok, ovako ide. Evo ovako. Da, ipak, da, tako se nekako osjećamo bezbjednije. Mislim, ne znam za vas, ali meni je tako. Da, pošto nećemo imati dovoljno drveta. Ovo drvo tu će nam stajati samo za ukras. Zašto baš za ukras? Pa zato što tih drva nema uopšte puno. I trebalo bi nam par komada. Stavit ćemo par komada stakla tu. Da, napravit ćemo tu i ulazna vrata, sve. Da, tu nam treba samo i neće trebati više. Da, pošto ne je ovako fino, ljepše sve. Tako bude. A gore ćemo od cobblestona. Jedan red. Može, više. Evo ako će. Šta može? Ili... dobro, stanite sekund. Da ja nešto smislim. Da, i gore ćemo malo otočiti, što se kaže, ili staviti baklje. I možemo nekad sve ovaj pjesak zamijeniti oni nekak se zove zemljom. A ne, ajde zatvorit ćemo ovdje skroz. I ovdje veliki dalje manjali. Ovdje ćemo sada ovako otvoriti. Da, možemo da prolazimo. Sad ćemo napraviti jedna vrata. I ja mislim da ćemo u sljedećoj epizodi, to će najvjerojatnije biti dosadno i ja ću sve ovo da zamijenim zemljom. Hvala što ste gledali i smarali se sa mnom, šalim se. Hvala vam i doviđenja.